a pirate is a wretched thing. Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Jungle A2Z-a, 32. epizoda po redu, četvrta koju ja danas snimam u ovom danu, tako da i kod mene i dalje nedelja. Za sve vas koji ste gledali i epizod u sredu, i epizod u utorak, i epizod u ponedeljak, ko su braće koji su ispoštovala Fiora, Vikri Challenge da igrate Fioru u džungli, veoma veliki pozdrav za vas, tako da dobrodošli ljudi, igramo GP je sad na redu. U džungli bit će jako vesela epizoda, siguran sam, s obzirom da nemam pojma da igram GP-a i s obzirom da GP nije jungler, kao što znate i sami, igramo proti Master i ja. Nema adekvatne rune za GP-a u džungli, dakle smo uzeli Dark Harvest, ali tome ćemo ovo posle. Evo ga, link prošlog gamea, to je screenshot koji možete vidjeti kako smo izgrmeli prošli game, ono, baš smo ih, znate već, nećemo. Ne bi dobro, ono, Gavio Broken, mislim, bili smo behind 100.000 gorda i vratili smo se, ko nije gledao epizodu, obavezno brzo pogledajte i naravno evo ga link od prošlog gamea. Izgledali smo, ne link od prošlog gamea, nego rune za ovaj game, idemo isto mesto, isti prelaz, moram trčim ka botu. A, bit će ovo jako diskutabilan i težak clear, mislim da mi je plan da radim ove kampove, če preskačemo Grompa, radimo Vukove, radimo Raptore, radimo Goleme. Što više Aleja, to je bolje po nas, ja mislim. Tako da uzimamo odmah ovde E. Stavit ću recimo drugo bure ovde. Okej, evo ga treće bure. Okej. Očistili smo nekako. Nekako smo očistili. Bacit ćemo pot. Idemo na sljedeći kamp. Da, kao što sam vam pričao do sada, snijem mu naprijed, svi to znate, ko nije gledao prošle epizode, obavezno kad pogleda. Igramo GP u džungli, zaista nemam pojma da li je dobro, da li možda se igra, da li ćemo uopšte preživjeti early game, nećemo preživjeti early game, ali to ćemo sada vidjeti. Jedna jako bitna stvar da naglasim za sve koji gledaju trenutno ovu epizodu u 8 časova, ne znam i dalje. Mislim, ja ne znam, ali vi znate da smo dobili prvi meč sa Crvenom zvezdom. Igramo protiv ekipe Apere nešto, nova ekipa Slovenac koji su upali u EBL. Obavezno idite, gledajte brate kako igra EBL, navijajte za mene, uveče će biti i streama, tako da eto mogu da najavim stream. I trudit ću se do sada poštujem ovaj raspored koji sam okačio, koji možete da vidite svuda. Tako da eto, to je neki plan. Raspored uvek možete vidjeti, bit će i na onako YouTube-u i na mom Instagramu. Tako da eto, očistili smo prvu džunglu, ispričali smo se dosta, Saša nešto sam vam rekao. Uspili smo da očistimo prvi clear, što je jako bilo bitno. Toprin? Da mogu, uff, ovaj umro. Da mogu da stinu na Toprin da ubijem ovog. Ali će samo tipirati i uprašit će ga. Nego ja ne mogu ni da gubijem, tako da idem back. Gde ćeš? Upravo je ubio mene. Upravo je ubio mene. Brate, a gde ćeš, liče? Što ne sačekaš mene jednostavno, ono, koji kurac? Samo sačekaj da dođem i bacim ja flash kill i mrtve. O, Inari umra, ja ne mogu doram. Ne veze. A, idemo ka botu. Žao mi ljudi, kada su ovakvi heroji, ja moram ovako da igram, jer ja ne znam drugačije kako da odigram ovakve heroje. Znači da lagano ovako sfarmujem, skelujem i da onda probam da iznesem. Jer zaista sa GP-em ja ne vidim šta mogu mnogo early da radim. I mislim da mi je Dark Harvest bio loš izbor, mislim da se treba da idem na Electrocute. Ja neću moći da ga stakujem.
Mislim se kao zbog gurča kao mogu da prokujem Dark Harvest. Mogu da probam sa Toplin, mada ovaj se bekuje sa Toplina. Back, back. Je trekt. Nice. Nice. Laga, dobili smo Dark Harvest, tak? Jel pada to po... Da, da. I dobili smo kill, još jedan Dark Harvest, tak? More than happy, bro. Ja mislim da ovog nara uništavam 1-1. Još ako me bude face checkovo ovde. Kako sam ja mrtav? Ej, me ću ujebati, zamohan da mu ubije ovo. Ej, joj ga. Okej, nice, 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 nice. Nice. Rešite. Sada je 8 znakova na Dark Harvestu. Lagano, 3-1, imamo Trinity Force u bazi, ja sam se prefidovao ljudi, prefidovao sam se, znači farmovao sam puno, imam 500 golda dodatnih od... Okej, double flash na resource ovih. Kako se zove mesto gde pirat piša? Pišo, arrrr. It's all about humanity. Hey, nice. It's all about humanity. Ali sam nesto. Dobro, uzet ćemo magic resist neki posao. Ja sad to mi se bavim. Brate, šta radi ti? De Fizz? De Fizz? Fizz je li ko ovo? Ja ne znam. Oni startovali Barona. Fizz, koliko ću ja do baze? Samo na trenutak, sačekajte me. Pritom imali smo free našora, mogli smo se okrenut, završili me našora. Ali Silver, brate, a može. Ja sam Silver, ja idem bravo. Silver, pardon, platino. Šta ja gledam, bože moj. Ne, ne, ovo je solo, nije. Mrš, sad je dobro. Udari!
My bad. Neću da udari jebeni plan, tri put sam stavio miš preko. Da, fuck! Možda sam ga mislio, nemoguće sam ga mislio. Nijemo dvije, ali nemamo nikakav medikost. Idemo na spirit visage. Tank, tank build. Civilije na botelinu. Da, baci ult, nema ult. I rado on je ovo uopšto. Ma rade sigurno. Rade. Treba ti idete preko. Šeska. Malfeature ima ult. Treba da ide. Samo ult. Ult. Now. Ult. Go. Ne sad čekaj što da završi. Nice. Tako. Smite ovo je. Uzmite ga. Nice. I to nije ni htio da Guzman ga je uzao. Ja gubijam. Nice bre. Ne smo mi uzeli barana. Dobro, uzeli smo barana. Nice. Vrati se, dođi vam, dođi kod tatka da te nabodem jednom u glavu bre, ar. Arr. Joj, ljudi moji, kako smo izdobijali ovaj game. Bio je dosta dosadan i zanimljiv u isto vreme. S obzirom da ono, Drippy nije džungler, ne mogu očistiti džunglu. Ali smo onda nekako uspeli da budemo u gejmu. Sam znači kako vam bacim Q na ovo. Čak, mi ne završavamo game. Da, nema teorije, završam. Fuck, trolujemo, daj se da sad izgubim game. Pa mi možemo završiti game ako oni nastavaju da budu ovdje. Nice. Ovo je napravio double kill, a? Pazi ti kao neko mudo sad, a? Ali ti ne znaš ko je bre double aim! Ljudi, gledaj A to Z. Ljudi, well played bre! Dođi mi na tog GP-a, bili su dobri highlight-ovi kasnije. Lepo smo breve pravili, zgrmeli smo, kao što znate sami, svaki jebeni klip do 2 soma lajkova, tako ako niste lajkovi, brzo palite taj lajk, brzo, možete lupiti to zvono da znate kada izbacujem klipovima, da imate schedule, da naravno subscribe će se postati od Imera i da, jedan veliki pozdrav za mog flexera Mišu, uskoro nadam se premoćni Boban mora da dobije, brate, ono, premoćni Boban se lik zove, nemoj, premoćni Bogdan, ne Bogdan, bože, Bogdan mi zove, seca, a, da. To bi bilo to, ušli smo u promo za Glory 2, nadam se da smo uživali u klipu, ako jeste, znate vi šta da radite, a mi se gledamo u sljedećem, peace. Hack the kidneys out!